zajedno vesno sa praktično najzasluženijom osobom, jednom od tri najzasluženijih sila, ovo što postoji na Fest, Milena Đuričić iz kompanije Milena. Milena kaže nam zašto ovako znacijno postoje preusredili, da će se populariše na pravi način. Mislim da nije bila zrela situacija, znači ne mislimo da smo našli dobro sada, da smo samo bili malo hrabriji da napravimo to na većem nivou. Jednostavno da smo ovo isto sve uradili pre godinu ili dve, ne bismo dobili na ovoliki dobar odziv i ljudi koji su učestvovali u samom web festu, niti od broja sponsora, niti broj prijatelja festivala, niti od podrške državnih institucija. Jednostavno, namestili su se kockice, broj korisnika interneta je dostigao kritičnu masu, sada već to postaje tržište, a ne broj internet forsa, puki brojčica korisnika interneta. Tako da mislimo da smo prvi web fest lansirali pravo. Da. Mislimo i kažemo ovako, šta očekamo da se desiti nešto buduće na domaćem webu, nešto će biti bude promotivno, pošto do sada ima dosta projekata koji su zanimljivi, ali više bazirani na entuzijazmu, a ne na nekim realnim poslovnim modelima, recimo e-cup je bilo zanimljivih novih projekata, da li misliš da će se takvi projekti se više promotivno da se stoji pomoći? Da, pa evo, baš mislim da se dobro rekao, samim tim što se rekao su to bili entuzijazmi, projekti entuzijasta, a ne projekti biznismen. Mislim da je to osnovna razlika. Web projekat, kao bilo koji drugi projekat, zaslužuje da se napiše ozbiljna analiza, ozbiljan biznis plan, da se napravi biznis model iz koga će se crpiti bilo kakva sredstva koja će se dalje finansirati sam taj projekat. Dakle, kada ljudi koji stave sve to na papir, nađu svoj model za finansiranje, onda će se desiti to. Mislim da će se to desiti jako brzo, jer obično internet entuzijasti, znak jednakosti ne postoji između internet entuzijasta i biznismena. Mislim da ljudima fali biznis model, da bi našli, znači, pravi izvod prihoda. Mislim da će se to desiti brzo iz kojih oblasti. Mislim da ja trenutno to ne mogu da kažem zato što nisam radila analizu. Tako neka stvar zaslužuje analizu. Jednostavno, treba pogledati šta se najviše traži, šta ljudi to najviše gledaju, šta ljudi gledaju u inostranstvu i takođe pokriti... Ne izmišljati toplu vodu. Upravo to, pokriti neke dobre ideje koje su se desile u regionu, jer eto, mi imamo sreću, tu nesreću, u suštini možemo da kopiramo biznis modele koji rade napolju, takođe možemo da pobegnemo od nekih problema kojima su se ljudi, koji su se već desili drugima. Naravno, ono čemu moramo da pazimo da će taj razvoj ići mnogo brže. Ako je za neki internet projekat bilo potpuno 4 godine u Češkoj, kod nas će biti potpuno za godinu i pol ili pre plafon. Znači taj ciklus će ići brže jer mi pokušamo njih da stignemo. Znači evolutivno to nam nije isto. Da, slažem se, dobro si rekao to za da se ugledamo, ne znam, na primjer u inostranstvo. Ne moramo mi reći se daleko da odmah gledamo Hrvatsku koja je ispred nas možda 2-3 godine. Dobit ćemo dosta dobre odgovore na to pitanje. Međutim, kada je reč o entuzijazmu, mislim da to dosta zavisi od samog tržišta, od veličine, pošto recimo u Americi možeš da budeš entuzijasta i možeš da pravi uspješ, što je samo tržište tako uzimno na daliku da tvoj projekt može da nađe put u krajnje koriste. Međutim, Srbija mislim mora da bude to mnogo više nego entuzijastični projekt koji je bude na realizmu s posebnim osnovom, zbog toga zbog malog tržišta. Ma da, ja bih samo izvrela, možda ne bih rekla da... Mislim u stvari, evo da rezimiram, mnogo mislim je krenulo od jednog. Mislim da to samo znači da će manji projekata uspeti, mala bara, mnogo krokodila. Opet kad pogledamo da postoje dosta projekata koji su uspeli u Sloveniji, a kada pogledamo da smo ukupno broj slovenačkih stanovnika jednako broju ljudi na internetu u Srbiji, onda se jednom zapitamo i kažemo da ipak to je nešto moguće. Da, Živaljević je baš izneo zanimljivu konstataciju da je internet brutalan medij, samo pogotovo nisu neki najbolji uspjeh, pošto se rezultati mogu najviše imeru. Pa brutalno je zato što se vide rezultati, mislim, kada bi tradicionalni advertising model uvođe bili merljivi, oni bi bili brutalni, nego da tradicionalni advertising mediji, ako govorimo pre svega na reklamiranju na internetu, to je ono što je on mislio, oni mogu da nas uljuljkuju i da dobijemo lažnu sliku. A ovdje znamo tačno precizno o čemu se radi, to je brutalno zato što je precizno. Da, posljednje pitanje je bilo dosta reče ovdje o prodavanjima online u oglašavanju. Šta očekuješ od 2008. godine da se osjetiti neki vidan pogod kada je reče o oglašavanju, da će vlasnici sajta konačno početi sa radnjom, bilo putem Google-a, bilo putem klasičnih prodaja oglašavačkih prostora?
ja očekujem nadiskok, a s tim što s obzirom ako znamo da se procenjuje, da je AG Vinyl sve tako procenjuje svega na 1 milion evra tržište online oglašivanja u 2006. Ako kažemo da je to skok za 200%, opet to nije tako mnogo, ali u svakom slučaju bilo kakav skok je dobro. Ja sam ubeđena da će biti veliki skok, baš zbog toga što evo recimo na primjeru Agene, znači broj poziva koji mi dobijamo svaki dan koji se tiču online oglašavanja, značajno rastu, otvaraju se razne firme, nešto se pomera, znači firme koje se bave isključivo ili koje se usmeravaju ka digitalnom marketingu, pa čak i velike stavove, tradicionalne advertising agencije otvaraju online odeljenja, znači tu se nešto dešava. Sigurno da ono što je neophodno, da ljudi koji odlučuju o oglašavanju shvate da se za mnogo manji novac mnogo efektivnije oglašavati na internetu. Kada ta edukacija... Ide sve merljivo. Upravo to, kada edukacija uzme mame, znači da je merljivo, da je jeftino, da je ciljeno i tako dalje, kada ti ljudi to shvate, onda će se sigurno povećati. Ono će svima biti bolje. Svima će biti. Sa tom prezentacijom završavamo ovaj razgovor sa Milenom i web fest i dalje traje. Hvala. Zanović, on je osnivač osnovnog sajta ekantija.com. Nalazimo se inače na WebFestu, pa bih želeo da pitam gospodina Parezanovića ko je tajna uspeha ekantije, koje su recimo okvirne sredstva potrebne da se jedan takav sajt napravi, da ste im radio, pošto je iz vremena iz godinu godinu vlastite i... Pa malo pre smo pravili jedan štos u prezentaciji, govoriti da svom poslu ne može biti malo trudan. Niste trudni ili niste trudni. Skup je projekat. Svaki vaš projekat je skup. Može da ga nadoknadi entuzijazam, maštovitost, genijalnost, ali dočeka vas na nekoj poziciji vas dočeka. Dočeka vas nemanje. Znači, ako smijem da kažem, znači ne ulazite u ozbiljan ekonomski projekat ovog tipa, bez šestocifrenog broja sa, recimo, jedinicom u evri. To je, recimo, veličina koja je, mislim, na tema. Godišnje ovaj... Ne, par se vraća. Znači, morate ući, znači, 100.000 evra, morate ući. Potrošit ćete ih na ovaj način, morate stvoriti kreditima, socijalnim sredstvima, bilo čime. Ali, ovo je skup posao, surov posao, vrlo isplatio kada uspete, ali danas smo slušali recimo nekoliko predavanja i stalno su prikazivani uspešni modeli. Važno je da ovde nema bežanja od ljudske crte. Internet je samo tehnologija. Čovjek mora da bude onaj koji kreira, ali čovjek mora da bira sve te sadržaje, da bi ono bilo, ne može baš i ne. To je definitivno. Imate oko 10.000 korisnika koji plaćaju vašu gradinu, to je zaista ovako dobro. Da, to je zaista iskreno. Ali koji su vaši planovi za neke dalje servise, nešto ste spominjali, neku rodnu kuću ili... Ne, rodne kuće ne, nego to je bilo više model onoga u šta u ovom trenutku ne vjerujem. Da je za ovakve modele brzo moguće. Idemo step by step. Znači, sada se širimo prema onome što se, čemu se zemlja širi, prema berzi, prema investicijama, investicijama nekretnine, investicije u hartije vrednosti. To su linije koje ćemo razvijati. Druge stvari da ne pričam, da nisam uređenja. Znači, biće i uređenja prijatnih regionalnih princip, znači, EXIU se ovako ili onako ujedinjuje. Da, meni je bilo posebno zanimljivo što rekli ste kada od sledeće godine ćete zaposliti portfolio menadžera prve slučaje tako da ste da mi banka i da već znači jednostavno mi smatramo da morate imati u kući ravnopravnog sagovornika. Ne možete biti maloletni srednjoškolac koji bankarima priča o bankarskim transakcijama. Znači morate imati ravnopravnog poznavaoca nekog posla, tako da je mislim ta priča koja je zanimljiva. Šta kažete recimo na sve veću konkurenciju, neko su pregledaju trendovi sajtovi za poslove, a sada sve više trendove finansijski sajtovi sve više se pojavljaju. Pa mi smo brži, znate kada žulja nešto, i kada imate nešto u cipelama, mnogo ste bolji. Ne da bog da smo monopolisti, možda prije, ali su umrti. Pa da, to je jasno. Zahvaljujem se na razgovoru i puno uspjeha.